Zahvaljujem, predsedavajuća, uvaženi članovi vlade, dame i gospodo narodni poslanici. Kao što ste videli iz amandmana, ja sam predložila dodavanje novog stava, članu 1, ovog predloga zakona koji se danas nalazi pred nama u raspravi u pojedinostima, i to predloga zakona o dopuni zakona o budžetu Republike Srbije za 2017. godinu, i taj amandman glasi: izvršenje budžeta Republike Srbije za 2017. godinu realizuje se tako da u najvećoj mogućoj meri unapredi finansijsku osnovu za pravosudni sistem u Republici Srbiji. Naravno, cilj podnošenja ovog amandmana jeste da se zakonskim rešenjem, da se dodatnim zakonskim rešenjem dodatno podstakne razvoj pravosudnog sistema u Republici Srbiji. Iz kojih razloga sam ja podnela ovaj amandman? Naročito je važno da Srbija ima nezavisno, samostalno, odgovorno i otvoreno sudstvo. Zaposlenima u pravosuđu je potrebno poslati poruku da se integritet, strukovno isticanje i borba za bolje pravosuđe isplate. Takva poruka se šalje i predlogom zakona o budžetu za 2018. godinu, ali sam ja smatrala da takvu poruku treba poslati i ranije, i upravo podnošenjem ovog amandmana, odnosno na kraju krajeva prihvatanjem ovog amandmana, dakle na predlog zakona o dopuni zakona o budžetu Republike Srbije za 2017. godinu. Osim toga, insistiranje na većoj efikasnosti sudstva, insistiranje na očekivanjima da pravosudni sistem bude stabilan u Srbiji, insistiranje na očekivanjima da sudstvo radi brže i bolje, biće opravdano. A sa druge strane, pravosudni sistem više neće biti kriv za neke sistemske probleme, kao što je to ranije bio slučaj, jer će funkcionisati pod drugačijim okolnostima, odnosno pod boljim uslovima. To će obezbediti i da sudstvo sve manje bude podložno uticajima sa strane, političkim pritiscima ili manipulacijama. Ovo su samo osnovni razlozi za podnošenje ovog amandmana. I ja moram da kažem, a na taj način ću i završiti, da je evidentno da je Vlada Republike Srbije uložila već velike napore kako bi pravosudni sistem u Srbiji bio na zavidnom nivou. Hvala.